Košmar. Tokom učešća u reality programu Zadruga, Gagi Đegani sanjao je Andreja Atijasa, koji je bivši suprug njegove nekadašnje žene Anabele Atijas. Tokom večeri Gagi se sa ćerkom Lunom i njenim dečkom Markom prisjetio ovog sna i istakao da je to bio košmar. To je košmar bio, sanjao sam da mu je zapaljena glava. I ta slika njegov i njegov onaj hod urnisao telo kao da mu se negde nešto desilo, pričao je Gagi. Sad kad je bio u realityu, sanjao je Andreja, govorila je Luna Marku. Kad se ga sanja, upitao je Marko Gagija. Na početku tamo možda drugi mjesec, rekao je Đugani. Kapiraš, upitala Luna Marka. Da, kapiram, odgovorio je Marko, Gagija nastavio. Anabela je neće da priča. Pričam samo o njemu, on mi je ostavio taj košmar. I ja govorim, zašto Andrej čeka, zašto neće, dolazim u priču kako sam ga sanjao. Onda je došao loš mi i onda mi je rekao da su se razveli. To je taj period, ispričao je Đole. Ispričao je Đugani.